Simpatični čičice, poštovani gledalci, zar ne? Jeste veliko, daj ono moje, a? E, dobro, eto, polako smo došli do kraja večerašnje emisije. Pa dobro, bre, dok ćete vi mene da isključujete? Na što vam ja, bre, ličim, bre? Zelimo, bre, čuvaj me se, bre. Obezbeđenje, molim vas, intervenite, alo. Gosim Beljo, nemoj, pa nemojte ga sve u glavu, gosim. A nemojte njega među noge, gosim Beljo. Nemojte, on još i devojku nima. Ma šta nemoj, bre, daj mi taj mikrofon.